Romana, je li tako ono, Đorđe Mojnanović što je pivao? Ja pjevam o Romani, a ovčevi Romana, nama šta lijepo zapivati. Moj dilbere, kud se šećeš, aj što i mene ne povede. I meni je drago, čujo mere, dilbere, aj željo moja. Se udaje. Evo, sa mnom u društvu su i Romanine kolege iz Teatra mladih, pa šta vi kažete za Romanin nastup? Pa ovako, mi smo zadovoljni, uvijek smo bili zadovoljni sa Romaninim nastupom, njenim pjevanjem. Eto, mi smo nju prijavili kao Teatar mladi i još par momaka, djevojaka da pokažu šta je Sevdalinka od Bihaća. Šta kaže kolegica? Pa ja sam sigurna da će proći, 100%. Romana, da li si ti zadovoljna? Jesam. Kakav je žiri? Žiri je, nije strog. Jesi li imala tremu? Malo, jesam. Da li je trema utjecala na nastup? Jeste, malo jeste. Biće bolje.